Nancy je snimila svoju drugu pesmu koju je posvetila svom vereniku. Neka ti je prosto kraj, je 300% se. 3 godine je prošlo od momenta kada je Nevena Stojanović Nancy snimila spot za pesmu 300%, a mi smo je posetili na snimanju novog spota i primetili da joj nije bilo nimalo lako. Iskreno, jako sam se želela snimanja novih pesama što se tiče studijskog rada i naravno da se moj glas negde zabeleži, da ostavim što više pesama iza sebe. Međutim, ovo snimanje spotova, kao što već znaš, nije moj cup of tea, što kažu. Mnogo mi je sve to nekako naporno i velika odgovornost i bukvalno mi je glava pukla od organizacije poslednjih 15 dana, ali kad vidim finalni rezultat, na kraju, eto, budem naravno zadovoljna, ali jako, jako jedna velika odgovornost i veliki posao. I hladno je, by the way, noge mi se upravo smrzavaju, ali sve za lepotu i za popularnost. Styling u spotu je ovoga puta mnogo toga otkrio, ali što da ne, kada je liniju ponovo vratila na staro. Dobro, sad bit ću iskreno da sam vežbala baš nešto i nisam, ali sam se potrudila da se malo da smršam malo za snimanje, jer znaš i sam kako je kamera surova. Tako da sam na tome poradila, ali i okupila sam sjajan tim oko sebe što se tiče stila i lepote i kose, tako da, i naravno sebe sam dovela malo u red, nisam ništa prepustila slučaju, tako da, eto, ja se nadam da će ovo da bude pun pogodak i pesma je vrlo kvalitetna, tako da, nadam se najboljim. Da li ju je njen verenik Mića video i koliko mu se dopada ova nova Nancy? Evo, do malo pre asistirao vamo u ovoj kabini gde smo se prisvlačili, pošto smo na nekom sportskom aerodromu i baš i nemamo nekih uslova realno za to stilizovanje, ali smo se snašle mi žena i on je tu asistirao, pomagao, tako da stvarno učestvuje u svemu i od starta je upućen u celu ovu priču i mnogo mi pomaže. Šta god treba, bukvalno leti za mene, tako da bez njega ništa ovo ne bi uspjelo. Ja ljubim drugog, jer tebe ne mogu. Pesma Kralju moj je sigurno posvećena njemu. Kako je reagovao kada je prvi put čuo tekst? Je čuo uopšte demo snimak koji mi je Divna Milovanović ponudila. Ja sam rekla, to je to, ovaj moj tekst, ja ovo moram da kupim. Bukvalno na prvo slušanje smo se oduševili oboje i bio je stvarno dirnut, tako da... Zato i tu uz mene 300%. Ono što sledi je promocija nove pesme i gostovanja, pa sledi i najteži deo posla za jednu pevačicu, a to je svakodnevno sređivanje i gostovanja. Kako me znaš u dušu, evo do sad sam siktala tamo u sobi dok su me sređivale. Pa znaš kako, kad znam da je fantastičan projekat ispred mene, nekako ću skupiti strpljenje i volju za sve to. A vi tamo na grandu, čuvajte se šta da vam kažem i strpite me opet. Kakve su bile reakcije ljudi kojima je pustila pesmu i da li je čula da ima hit? Iskreno, kome god sam pustila, što od kolega, što od prijatelja, što od poznanika, dobro, naravno, porodice i bliskih ljudi, ali i ovi koji nisu toliko bliski, stvarno niko još nije rekao ni jednu ružnu reč, jer je pesma jako kvalitetna, pevljiva, ostaje ušima brzo, tako da mislim da će ovo stvarno biti onako jedan pun pogodak, ali naravno to nije sve, ja za proliće spremam jednu predivnu baladu, tako da će i to biti jedan fantastičan projekt. Kako ne bismo ljude dugo držali u neizvesnosti, evo premijerno, za sve delić nove pesme Kralju moj. I sneg u žar ja bih pretvorila, s tobom do atoma poslednjeg se borila, otrov u lek, pa nek mi kažu stoj, idem sa tobom na sve, hi kralju moj. Damo nas na...